On Café vám predstavlja. Po drvetu. Pada nešto iz drveta. Afrikanci skočili i kaže, ne, Marjanoviću, kaže, ubili ste ga. Kaže, postalo je još dva na planeti. A kaže Marjanović, gdje drugi? A koja je to leg... Opa, Boško, opa. Gdje, pusto ja vidim malo. Pa sam ti ja rekao da on nije đubre, ko što si ti pričao. A nisam. Ajde, pa uzoram dečkić televizor da gledamo svjetsko prvenstvo. Pogledaj još tanki. Nemojte, samo e, molim vas. A džemu je, znaš šta je meni Boško, ja ne razumijem, kako oni katodnu cijev, da li oni duvač stakla nju savlju, pa je na motelju. Svaka čast, unutra. Kako si se sjetio. Kako to radi? Nije televizor. Znači, nije televizor, ovo je monitor, u stvari, recimo, to je collaboration conference call device. Da vam objasnim. U stvari, bolje, ajde ovako, stanite tu, vi tu, e, tako, vi tu pored stanite. Gospodo, predstavljam vam budućnost. Ali ti je budućnost, ma, pošto se Dobrosavljeva stavio na tu sliku, ovu Benu, a vidim u glavi, pa on u servisu nije mogao kapu staviti, a jedva da mu stane ovaj ekrančo. Govnarčiću! Dobar dan, eskivatori, kako ste? Druže direktore, mi ćemo se izuzetno razumjeti. Dobro, dobro, možete samo normalno pričati. Znači, samo normalno pričajte, slobodno stanite na... Samo pričajte, sve ste čuli. Druže direktore, nismo uspjeli da rešimo predmet. Zato što je, da kažem, na onoj mašinici što hjafta ispalo opruga da smo morali u servise. Šta je to? Pa šta? E, svaka čast. Pa jeste no... Šta je? Pa jeste normalni, nije ovo usisivač da ga gazi. Ti nisi normalan, idiote! Mislim se da je živ! Bože, mili Bože, Boškić, ja se tebi čudim stvarno. Ovo je crklo ga. Ne, mislim, ja te razumijem, ti si mlad, voliš napredak i to. I da kažem, normalno je što se uvlačiš. Kada je Kruševac kad voli napredak? Razumiješ, normalno je što se uvlačiš kad si, da kažem, da si mlad. To je ljudska potreba, najosnovnija jedna, razumiješ. Ali, brate, mili, da pretjeruješ toliko Dobrosavljeva u kancelariju da nam guraš. Pa ti stvarno nisi. Ma kakav Dobrosavljeva u kancelariji, ovo je conference call, video, collaboration, kako ne shvatite? Kantrebrez, kantrebrez, marš! Ne, ja vam kažem, sve je moja baba bila u pravu. Kad je prvi put videla fax mašinu, kaže da iz onog telefona da izlazi papir, povukla me na stranu i novo mi šapnula. Kaže, zapamti moje reči, unuče drago. Šta je bilo? Čovjek je djavo. Tačno je upravo. Sve je li vi znate koliko ovo košta, na primjer? Je li vi znate da ovo, ne, ovo ako je crkva, mi možemo se ubijemo, mislim... Ma šta tebe, jesi ti platio? Je, stan, ma stan, jesi ga ti kupio? Je li s tvojeg džepa izašla da kažem novac? Je li od firme, je li od preduzeća, nezgode se dešavaju, pa je li tako? Je li tako? Pa nisi normalan, čovječe. Dobrosavljeva ovdje treba da me špijunira preko monitora. Je li? Ma ne daj Bože neko da zakasni, razumiješ? To nije ljudski, da kažem. Moramo svi biti roboti, razumiješ? Da. Sve da bude robotski... Ma mene, Dragane, što se mene tiče, neka gleda. Neka dođe i ne gleda. Ko će lično, nek se natrfelji ovdje i ne gleda mene kako ja krvarim s predmetima koliko već godina. Kako su mi ruke, da kažem, čaše ne lomima, ruke mi krvave od predmeta, od ovih žica ovdje što se provlače, što se ubadaju ove male, da kažem, spajalice. Nek dođe i ne gleda. Meni to nije problem. Meni je nešto drugo problem. Radijacija. Šta? Šta vi lupetat? Ne, vi ste pećinski ljudi, vas dvojice. Pećinski ljudi, zato što sam rekao radijacija? Da. Ej, idiote, jedan da ti kažem. Ajde, molim vas. A kuđira? Kom? Kuđira? Mali gušter, tako tulicki, da ne kažem skoro drždevnjak, koji je samo malim jezičkom palaca ovako. Što je posle, kad ga je osunčala, da kažem, atomska bomba, što su je bacili Amerikanci na Kinu, što je narasto, do kojih razmera, idiote, od čiste radijacije, dobio rep od 7 meteri, male džunke, sve ih razjebo. Kad je usto iz vode, 16 meteri snjega lije, ona voda se sliva. Kinezi beže po Tokiju, viču, kuđira, kuđira, nema onda spasa kad iz nosa krene vatra. A mene? A mene što si zajebo?
Ma nešto si zajebao, da ti. Od ovog ste koji si se borio da se ugradi ono na vrata na ulazu u firmu, što se otkucava, da kažem, sa onom malom karticom. Kako kad ulazi, zato što je u tom isto radijacija. Laserski radioaktivni zrak pogodio me sigurno, da ti kažem, živac. Vidi mi ruku. Živan mi neki dan ugasio, da kažem, drinu bez filda, ništa nisam osjetio. Pogledaj kako mi ruku. Čekaj, Đorđe. Uz dužno poštovanje i godina i svega, sve razumem. To su notorne gluposti. Ali notorne. Ma nemoj, to je za tebe, babo moja budalčina. Ja vam to si rekao. Krezuma budalčina. Misliš da ne znam šta pričaš o njoj iza leđa? On to govori za babu. Samo zato što sedi 10 meteri dalje od televizora i sa malim damskim dogledom, da kažem, gleda moćne rendžere. Ne sme žena, Dragane, boji se. A upravo je, baba, Đorđe. Kaže štitna žlezda podvoljak mi rastu. Pa kako nije, baba, je sto odsup. Pa ja sam radio na odbrani čoveče u Sarajevu. Smo imali predmet ABHO, zaštita od nuklearnih radijacija. Centralno mjesto zauzima televizor u kućnoj radijaciji. Da kažem, centralno mjesto. Još je, da kažem, ono centralno mjesto. Pa ja ne dam ni Milci, čovjeni sinovima, ja im ne dam, ali meni je mali stan. Da kao, nije ni moj, jer je to garsonjera od tas, mi se u kući mi stistemo i gledamo na žličicu, zaljepimo ono ogledalo i onda tek možda gledamo. Jel vi znate da je ovo sad crklo? Da li znate da je ovo sad crklo? Pa kako ti znaš da je crklo? Znam da je crklo! Pa gdje ti glinarica da vidim? Kako znaš ili ima struje dolje u štekeru? Možda je osigurač, da kažem, izbio. Pa imam ja ovdje kotur žica, ima onu licnu da mu namislim da izdrži 900 ampera. Može. Ne. Meni uopšte više i nije čudo što smo mi tu gde smo. Jer mi za neku budućnost nismo spremni, to jest vi niste spremni. Ja vama ovde predstavim, znači, stvar koja je 20 godina napred. Kako ne shvatate, ovo je kao teleport, ljudi. Pa vi sa ovim, dok je radilo, naravno. Vi ste mogli da održite, na primjer, sastanak ili konferenciju sa bilo kim na svetu. Da li vi to možete da shvatite, da sklopite posao, čekaj, Đorđe, sa čovekom koji sedi u Tokiju? Razumete? Što baš u Tokiju? Šta? Zbog kuđire, misliš da ne znam šta mi govoriš? Kad je krenuo... Ja, posao preko televizora. To nije televizor, mislim, nego conference collaboration. Glupan zelen upra. Pa ko će to potpisat prvo? Pa kako se čovjekom rukovat, pljunuti mu ruku pa se rukovat, razumijem? Ne pljuju svi u ruku. Pa ja svom tetku, ne, on kaže, reci koje golfa hoćeš, pogledaj na intrameku, onom njegovom, razumiješ? Pa ja reku, pa neću tetak, neću ja to. Hoću da dođem da vidim čovjeka u oči, da mogu skakat po gumi, razumijem? Da mogu vidjeti kakav je stanje, svjećice, šta mu radi, šta mu ne radi. Nema posla sklapanja dok nije u četiri oka. On preko televizor, on meni priča, koji ni se tek ispilio iz jajeta najzelenijeg. Posao se lično obavlja! To je rekao Marjanović meni. I to sam zapamtio kao postulat da mi je rekao da kažem sam gospod Bog. Jer, kaže Marjanović, ne znaš ti čoveka, Đorđe, dok sa njim ne popiješ bure rozea i ne pojedeš 50-60 kila jagnjetine. Sve je u pravu bio. Drugi je problem što je on to mogao za jedno večer da popije pojede. Jer je on kao zmija udavo, nije imao kosti ovde i samo tovari. Moje on kosti, izvini, moje on, samo hrskavce on nije imao što povezuje gore i dolje. Zato što je to bilo gore oko glamoča jedno selo. Nije on iz glamoča, on je iz šatora. Ali od te vode što su tamo je ta specifična meka voda. Ne, za sve je bio Marjanović u pravu i za ono drugo je bio u pravu. Za šta? Ajde, čujem vas. Službeni put bez sekretarce kupi ima bez mjene. Jel' tako? A on bi preko televizora posao da sklopi. Šta ja s vama uopšte? Ma ne, ja s vama ne vredi ni o čemu pričati osim onim najosnovnijim. Nego, šta ćemo mi sada, Čika Đorđe? Šta ćemo sada kad bude zvao direktor? Ovo ovde košta ko sam đavo. Šta ćemo... Evo, ajde, izvolite. Ajde. Marš, javi se sad. Javi se tu. Šta ja? To ne je zrač. To ne je zrač. Dragan je povuk. Ne zanima me uopšte. Kratak spoj da kažem. Halo. Dobar dan, družite, Viktor. Bože, gospodine. Ajde. Glavni arhivator Čvarkov Đorđe je pri vezi. Da. Kako vaša mama? Morena. Dosta rena i, da kažem, zapti. Da. Aha, što je nestalo? Pa, direktore, to je Dragan. To je bio kratak spoj. To je bio moguće da je licna kratak spoj 200 ampera, 300. Da. Pa jasno je meni da. Zbog ušteda, najviše. Pa svako preduzeće, da kažem, preferira uštedu. Ma i treba štediti, nema tu šta. Pa u ovo vreme pogodno dobro i kažete. Ma da. Ma kome još? Pa vi ako možete sa ovim da sklopite posao u Tokiju ako nema radijacije, da on kaže. Kome još treba službeni put? Koga još briga za dnevnice, jel? Pogotovo inostrane. Da. Ili stalno ići po hotelima, da kažem, pet zvezdica, povlačiti se po tim sobama.
sa kojekakvim sekretaricama u kratkim suknjama, da ne kažem Magdo. Da, da. Pa da, pa to i moja baba kaže. Čovek je đavo. Državni posao vam je omogućio OM Cafe.